Znači, ovdje je ručno dobro, a Gledajte, oni stoje na identičnom mestu. Nije, u stvari on je na bulevaru, ovaj je iza njega malo. Porscheu mi se mnogo sviđa ovaj deo, znači stvarno Da. Porsche svaka čast. A novi Macan, znate kako je unutra dobar, gledajte ovo, brat. Macan 2020 Interior. Gledajte koliko je dobro, brat. Kako su ga sredili. Mislim, i dalje mi je slamanje što je ovakav veliki menjač onog. Ali pogledajte ovo, sve je digitalno sad. Meni je to predobro. I razmišljam možda da uzem opet Macana, ali nekog namunjanog, da bude ono džip. Pa da šta je bre, šta ja pričam Macana, buraz, mora uzem neku G klasu ili Urusa, buraz, da se ne blamiram. Elem. Majke, svaka čast ovi ljudi iz Porschea, respekt. Znači, pogledajte, ali nervira me što puno... Vidite, ovako izgleda malo starinski. Šalim se, brutalno ide auto, ovaj Porsche stvarno... Povlačim sve što sam rekao, Simi, izvini što sam te napao. Pohvalio je kola. Ali ja emotivno doživljavam ovaj video jer je ovo moj prvi auto, znate. Ovo je moj prvi auto. I ja ga baš onako kroz emocije gledam. Lepo se ponaša po putu. Mercedes nekako lepše prima rupe. Znači, ovo je nekako krut na rupe. Jak, buraz. Znači, potpisujem da je Macan udobniji od Mercedesa. Potpisujem. Pogotovo kad nije u sportu. Znači, kad ima opušteno vešanje, pošto ima vazdušno vešanje, znači, znate koliko je udoban auto. Nema sile da je Mercedes njegov udobniji. Nema sile. Pogotovo jer je ovo viši auto.